Neviđeni šok. Zoki Šumadinac je neko ko je zbog zdravstvenih problema napustio zadrugu, on je otkrio kako teče njegov oporavak i šta trenutno radi u spoljnom svetu. Posle izlaska iz bolnice na Dedinju došao sam kući, 10 dana kasnije izvadio sam konci i prva kontrola je bila više nego zadovoljavajuća. Ne da mi se tako lako ja, otkrio Zoki. Otišao sam malo potom do Beča. Pre par dana sam se vratio i bio sam u Vrnjačkoj banji. Jurio sam i neke stanove. Želim da kupim jedan u banji, da damo povremeno odem i da isperem mozak i toksine. Taj stan će svakako ostati mom sinu, pa neka dete uživa, rekao je on. Inače, koliko se Zoki brzo oporavio, najbolje govori to što je od prošle nedelje počeo da radi u svojoj agenciji, a naredni vikend kreće ponovo da nastupa. Što se tiče zadrugi mog eventualnog povratka, o tome ne mogu da pričam još uvek, rekao je Zoki.